pričaš, evo me, što se kaže. Zdravo, bebice. Kako ti komentarišeš Zolin ulazak u elitu i šta to za tebe znači? Pa ti znaš da sam ja jedva čekao Zola da dođe. Znam. Često si znao da kažeš uvedite više Zolu, neka uđe da mi se skine Miljana s grbače. Tako je. Tako je. Jedva sam čekao da dođe, tako da ja ću mu poželjeti sreću u ovoj sezoni. Tebi je laknulo da ću... kada si video Zolu, jel da? Jeste. I mislim da će mu biti teža nego prošla. Iskreno. Najiskrenije. Zbog čega to predviđaš? Samo se ti brini za sebe da ti izguraš bar jednu do kraja. Ja hoću ovu sigurno. Ovo s argumentima da kažem, nisi ni prošlo ni preprošlo. Ovo hoću sigurno, da. Ovo se brinu previše za mene. Samo ti za sebe, ja za sebe, ona za sebe, svako za sebe. Što se našeg odnosa tiče, ja sam, ja mislim, ono jednu izjavu kad sam dao, rekao sam da mi je krivo ono što je bilo onda ispod trema, ono, ali sam bio napumpan, ali nema veze. Tako da ja, znaš da se... A nije samo to? Ja, inače, ti znaš da se ja nikome nikad nisam izvinjavao ni za šta što se desilo ovde, kako ovde, tako i napolju, tako to je jedino što mi je krivo. Inače, ni jednu izjavu ja nisam dao neku lošu za njega, nije ni on za mene, to znam. On je uvek imao istu priču kao i sad što priča, tako da nemam nikakav problem s njim i to je to. Ovde, šta god da mu treba, ako smatra da može da zatraži od mene, ja ću mu dati. Ako imam nikakav problem, nije stvarno, ništa nemam protiv njega. Apsolutno. Samo Zola da znaš da bebica tu ima možda jedan od najvećih magacina sa potrepštinama, sa razeru, sve što treba. Klopom, parama i ostalim stvarima. Reci mi bebice, kako komentarišeš to što Zola i dalje od tebe ima? Tiše malo samo. Samo tiše malo, ej. Ima mišljenje da si ortodoksni prevarant i manipulator. Da, Zola je to imao i prošle godine isto. Nije to ništa sporno, on je tako mišljenje imao i prošle godine, tako da on, da li će ga vremenom promeniti ili ne, to zavisi od njega, ne možda zavisi od mene, a ja znam ko sam, znam šta sam. Evo sad smo čuli da ja nisam uzimao ništa, da je to u stvari uloženo u posao kao što sam ja pričao, da ja nemam veze s tim što su ja mi pričali. Ja sam rekla da si do poslednjeg dana bio fenomenalan. Mene to apsolutno stvarno ne zanima, ni da se pravdam, ni da tražim... Posebno ne Zoli sad ja nešto da dokazujem, kao što ne treba ni on meni da dokazuje, jel' tako? Ja nisam ni od tebe ni tražio. Tako da, ono, imat ćemo ovde šta god, kažem ti sad, šta god da ti treba, slobodno možeš da mi tražiš. Nemam šta, mislim, ja sam rekao... Nemam nameru sa njim da ulazim u neke rasprave, da se ja nešto sa njim tu, stvarno niti da ga ja prozivam, da on mene proziva, ja mislim da nije on nema to. A momci, da li je okej, da li je džentlemenski da eto na taj način pričate o Miljani u smislu da Zola se sa nešto ograđuje od Miljane, samo da ne znam nija šta i tako dalje. S druge strane, bebica kaže, joj, samo da uđe Zola, da se Miljana otkači od mene, da ga prebaci na Zolu. Mogu ja prvi, izvini. Pa ja ne znam ko se na mene kaže, da li ja na njega ili ko na mene. Ja mislim da nije okej, Darko, ja mislim da bi ja i Miksi trebalo ući večeras u vezu i za jedno tri mjeseca da plivamo i mi sa svinjama u jezeru. To vas dvoje odlučite, to ne kao i uvek. I odijelo i sve, i to bi bilo hit. Ja mislim da bi trebalo večeras odmah krenuti. To je na vama dvoma. Pravi stid mene bilo što neću da uđem, što neću ovakav odnosan. Nisam ja to rekao, Zola, nemoj da izvaćaš reči. Pa ko hoće sa tobom odnos bilo koji? Nisam rekao da hoćeš. Ko hoće sa tobom odnos bilo koji? Nisam rekao da hoćeš, nego da mu postavlja pitanja. Ne bih da me shvatite pogrešno i ti, Miljana, da ne bude da sam ja navijaš, da ja navijam da se vi družite, da ja navijam da vi uđete u vezu. Što se mene tiče, ne morate, svađate se svaki dan ili se volite... Nema potrebe ni za tim. Znači, kažem, radite šta god da želite i uvek ste radili ono što ste želeli i osjećali. E, Darko, izvin, molim te, sam sam ti rekao na kontu tvojeg pitanja koje si postavio da li je korektno od nas dvojice. Za njega ne zanima me, pričam ti za mene. Okej, naravno, da. Ne da je korektno, nego da mnogo grublji bi možda neko bio na mom mjestu. Neka, imaš pravo, samo te pitam, naravno. Ja sam mi pružio ruku, zagrlili smo se. I na tome neko ostane. I ono što se desilo, sad što si ovdje baljezgala i što sam ja baljezgu, neko ostane na tom i to je to. Završili smo svaku komunikaciju, ni dobro dan, ni dobro jutro. Gdje sam ja, sklanjaš, gdje si ti, sklanjam se i to je to. Ti si mi najveća greška u životu i ti si mi upropastio život. Ko ti je veća greška, Miljana? Da li bebica ili Zola? Najveća greška zbog. Evo pitanje za Miljanu. Ko ti je od njih dvojice najveća greška i ko ti je negde najveće zlo naneo tebi lično? Sa Ivanom Marinkovićem sam dobila nešto... Ne, računamo njega. Evo pričamo, Ivan nije tu. Pričamo o bebici i pričamo o Zoli. Sa Nenadom, sa njim sam imala fenomenalan odnos. Nikada nije uvredio tada, dok je živeo kod nas moju porodicu, ni mene.
čuvao me kao malo vode na dlanu i dok sam se borila za život, uvijek je bio tu. Dolazi u 4 ujutru u bolnicu. Dok je ovog ona stvar volila za mene, sada me jednostavno šokira. I tek sada upoznajem ljudi, profile ličnosti, da sve i svašta izgovara za moju porodicu, ali lepše trenutke sam imala i sigurnija sam bila u njegovu ljubav. U bebičinu, da. Da. Dok nije počelo ono, u emisiji Narod pita, ono na TikToku, ono na Instagramu, u Nenadovu, da. Da. Zola, kako si ti gledao na ozbiljne verbalne okršene, ozbiljne sukobe koje su bebice i Miljane imali u Eliti? Katastrofalno sam gledao na to i sa jedne i s druge strane je jako ružno da se onakve stvari izgovaraju po mom mišljenju. Iskreno, to sam rekao i kod tebe u studiju. Ne samo s Miljane i sa njegove i obrnu. Šta si mi govorila njemu? Jer sam ja njemu vredila porodicu. Svašta si ti njemu govorila i on tebe svašta. I svašta ste radili jedno drugom, koliko sam ja uspio da ispratim, ako se ne varam. Pa nisi uspio dobro da ispratiš. Ne znam, ja ne znam, ja koliko sam shvatio da su oni svašta jedno drugom govorili i ne stajem tu inače u stranu, apsolutno smatram da trebaju da prestanu sa tim stvarima. Bolje je da normalno sjednu i popričaju i da razriješe neke stvari nego na taj način, mislim, ne treba im to pogotovo. Samo ti pričaj, ja nemam šta da pričam, ja sam sve svoje rekao. Samo ti pričaj. Kada, Zola, govorimo o tebi i negde tvom stavu, apropo svega što je bebici iznao Miljani i Miljana o bebici, ko je tu ispravniji u tim svađama i na čijoj strani je možda veći postotak istine? Jao, Darko, baš teško pitanje. Kunem ti se. Ona mnogo zna da laže, ona mnogo zna da laže u svađi, a opet njega gledam tako kako gledam, onda su mi tu negdje u nekim stvarima. Ajmo reći da on se bavi možda nekim konkretnim stvarima kad je u svađi sa njom, a ona opet pokušava da se izvuče iz svega to koliko sam ja pokušao iskapirati, a pretjeruju jedno i drugo po mom mišljenju. Znaš šta je dobro, Darko, što će ona mene da tuži za sve, pa ćemo onda imati istinu. Šta to treba da znači, bebice? Komora Kulićevih advokata se bavi mojim slučajem, tako da. Ti hoćeš da kažeš da je super stvar što te Miljana tužila, zato što ćeš sve ono što si prethodno govorio o njoj i njenoj porodici dokazati na sud. Tako je, Darko, tako je. Vrlo je jednostavno. Miljana... Ja to jedva čekam da se gospodin Stamba, advokat ispred trafike Zaječarske, bavi mojim slučajem. Kakav advokat ispred trafike, ne razumem. A to ti je jedan alkoholičar koji pije pivo ispod trafike posle dva kad završi na sudu od 11 do 12. Govoriš o njihovom advokatu? Tako je. Oni ne poznaju tog advokata, nemam komentar, ne interesuje me nikakva rasprava. Kancelarija u bazaru, na drugom spratu, ja mislim da je 203 ili tako. Imam ovde druge prioritete, znam zbog čega sam ušla, ne interesuje me rasprava, kao što sam rekla, ono što želi s time ili skraćeno, ja mu to neću dati. On želi na sve moguće načine da me isprovocira, kao i danas, kao i sada. Kad vidim da to neko radi namrzno i svesno, neće dobiti moju reakciju. Miljana, moram da te pitam, podsjeti me, zaboravio sam Bešeg, znam da ja sam radio tu emisiju, ali sam zaboravio, kako je došlo do tog nadimka s time? Zato što je on govorio, s time sam bio, s time sam dolazio, i onda, kaže se, sa tim, i onda sam ja tako lupila. Zola, koji nadimak u bolje pristaje ovaj Miljanin? Skraćenin ili s time? Ne bi stvarno ulazio u to. Zaista ne želim apsolutno, kao što i on rekao, a i ona, ne želim uopšte da ja sad tu nešto stajem na njenu, njegovu stranu. Neko on radi šta hoće, što se mene tiče, nek se on svađaju 300 sati ovdje, mene baš briga. A mislim da je pametniji za jedno i drugo da malo spusti strast. E, bebice, slušaj sada. Podsjetit ću te. Mislim da je bolje onda da nastaviš. Slušam, Dare. Podsjetit ću te na još jednu stvar koju je govorila Teodora Delić, tvoja, jel te, izabranica. Ona je često u raspravama sa Miljanom znala da kaže jaj, uvedite Zolu, jedva čekam Miksi, ona ti je to pričala da bi izludela Miljanu ili šta već, jedva čekam da uđe Zola pa da se i Zola zaljubi u mene, pošto sam ti jednog bivšeg dečka već smotala, pa da, eto, obrlatim i tog drugog, odnosno Zolu. Čekaj, Darko, hoćeš reći da je neko rekao da ću ja da se u tog nekog zaljubim odmah? Teodora Delić, bebičina devojka, da. Dobro, Zola, ja sam to rekla u provokaciji sa Miljanom da bi nju iznervirala. Ne, ne, ja sam to govorila... Molim te, objasnimo mi sad baš zanimljivo. Ne, ne, ja sam to govorila da bih... Ne mislim da bi se Zola zaljubio odmah u mene, niti... Odmah možda ne, a? Ne, ne, kako se zove, ja sam isključivo to govorila da bi nju iznervirala, jer znam da je njoj stalo do tebe. Tako da to je bila čista provokacija i to je to.
Dobro, izvinjam da nisam ništa drugo. Dobio si Darija odgovor na pitanje. Pa ja sam dobio odgovor od Teodora, želim i tvoj odgovor. Pa isti je takav odgovor. Da li se bebice plašiš? Ti znaš da je tebi je car, da tebi je, pardon, istina, tebi je Zola kao što je car Dejanu Dragojeviću, nekako tako ispada. Nije. Misliš? Nije. Da li se plašiš da Zola bi tu mogao da umeša prste i da... I da me slađe. Neće, Zola ima već neko koga čeka ovde, tako da Zola će se... Ne, stvarno, da ti kažem, Darko, iskreno, ne bi pomislio u životu, mislim, ne daj Bože. Još mi samo to treba da me, mislim, nigdje veze, djevojka skroz uopšte ne, mislim, pošto nemam komunikaciju... Nije tvoj tip, da. Ne, pošto nemam komunikaciju s njim, neću sigurno ni sa njom imat, mislim, malo je... Logično. Ne brinem se, Dare, uopšte imam poverenja u Teodoru, tako da stvarno... Znam, kapiraš me. Sve mi jasno. Stvarno ne brinem se, imam poverenja u Teodoru. Dobro, drago mi je što imate poverenja, pa vidjet ćemo koliko poverenja je Teodora u tebe, bebici, ima, ali o tome ćemo nešto kasnije da razgovaramo. Da, eto, zanimaju me, hvala vam na komentarima i pre nego što odamo na reklamni blok, eto, volio bih da čujem neke komentare, na primjer da čujem Marka Đedovića. Dobroveče, čini mi se da si ti jedan od onih koji se obradovao zbog ovog ulaska. Pa je, da lagao bih kad bih rekao da nisam, meni je interesantno i sve što se oko njih dešava jeste interesantno. A već su i neke stvari pokrenule se. Što se tiče, samo ću kratko reći, što se tiče tog snimka, veze Zola nema s tim, kao što sam rekao i do sada, ali s obzirom da se VTK bavi tim stvarima, tako da ako su već podneli prijavu i ostalo, tako da meni je drago, tako da će se ustanoviti da apsolutno nikakve veze Zola nema s tim, niti Anjuš. A ako nisu, onda može Zola da tuži, pa će se to utvrditi. Tako da to je najmanji problem. To će neko drugi... Šta misliš, da li će Miljana i Zola uspeti da uspostave taj odnos kakav su, da kažem, dogovorili, evo, sada i ona i on, ili to neće biti slučaj? Vidi, da ti kažem jednu stvar. Već Zolinim ulaskom su već neke stvari za koje se govorilo da se nikada ovde neće desiti desile. Miljana je govorila da neće da vređa tuđe porodice, već je izvređala Zolinu porodicu. Tako da im ni na ove... Tako te rekao da bi je majka sad. Okej, pa govorili su ti i drugi, ti nisi govorila. Ne kažem zato, ali sad ću saslušaj do kraja da bi znala zašto ovo govorim. Ne kažem ja, za to nije prvi ni poslednji put da Miljana vređa porodice ili da bilo ko ovde od ljudi vređa tuđe porodice. To se ovde dešava, nego neke stvari za koje se tvrdilo da se neće desiti i dogoditi, su i molim vas tiše ili Darko, aj pokažnjavajte ovo, ne znam šta da radimo. Tako da, za neke stvari koje se već tvrdilo da se neće ovde dogoditi, su se već dogodile u prvi mah. Tako da, apsolutno im ne verujem ništa, ali ja znam da Zola je ušao i pričali smo, Zola ima želju da se takve stvari ne dogode. Tako da vidjet ćemo u nastavku šta će se dešavati. Zola ima želju, a se to ne dogodi, ali milion puta je Zola imao neku želju tog tipa i te stvari su se dogodili. I prošle godine, znam i na intervjuima, kada je pričao ne bi ja nikada, pa posle toga 2 meseca na Rajskom ostrvu. Miljana... Izvini što te prekidam, moramo da imamo reklame, hvala ti. Ajmo.